Zdravo, ja sam Tanja i danas mi baš i nije do smeškanja. Zdravo. Želim samo par reči na temu komentara. Upravo sam pročitala komentar, kaže na mom videu: curo, da li vidiš da si anoreksična? Ja sam svesna kada sam počela da snimam videe da će komentara biti raznih. I kao što sam ti rekla u videu o samopouzdanju, mene to ali zaista ništa ne dotiče. Dotiču me komentari samo onih ljudi koji me poznaju i onih koji su dobronamerni. Ja ne mislim uopšte da je ovaj komentar bio zlonameran. Ja mislim da ga je neko tako frljnuo ni ne razmišljajući i nastavio dalje. Znači, stvarno ne mislim ništa loše. Ono što želim da kažem, ja neću odgovoriti na taj komentar sada. Ko me prati zna moju priču, ali hoću da kažem da molim vas da nikada ne molim te da nikada ne daješ takve komentare drugim devojkama. Zašto? Zato što ako ona zaista boluje od anoreksije, biće jako teško da čuje to. Sigurno nisi prvi koji joj to kaže. Znači, ako još nije ni počela da se leči, ona je već povučena u sebe, osjeća se jako loše, samopouzdanje je jako nisko. Takvi komentari stvarno znaju mnogo da odmognu. Na drugoj strani, ako je ona već počela da se leči, ti ne znaš koliko njoj snage treba za to. Molim te, nemoj da ju odmažeš takvim komentarima. Treći slučaj jeste da devojka apsolutno nema problema sa tim, da je jednostavno mršava iz drugog razloga i u tom slučaju je veoma ružno dati takav komentar, kao što nećeš nekome ko ima višak kilograma reći: jel ti vidiš da si debela svinja? Či zaista to nije prikladno, tako da komentar vidiš li da si anoreksična, molim vas, nikada nikome, isto kao što nećeš nekom reći: vidi koliko si debela, vidi na šta ličiš. Znači, ti komentari govore o nama. Što se tiče mene, znači, ako tebi je lakše, slobodno piši šta god ti je, ono, slobodno isprazni svoju dušu. Znači, zaista meni to ne smeta, na mene to ne utiče, ali znam da pre par godina sigurno da bi uticalo i sigurno bi me mnogo povrijedilo, i stoga te molim da ako vidiš zaista da devojka ima problem te vrste i ako ne umeš i ne znaš da joj pomogneš, jednostavno ćuti, nemoj ništa da kažeš. Oni ko treba da se bavi njome, bavit će se njome, ti produži jednostavno svojim putem. Pogledaj drugi video, ima toliko videa, hvala Bogu, na YouTube-u. I eto, to je, samo sam htjela tih par reči. Vama svima ostalima, hvala zaista na podršci. Rekla sam, koliko god da ja imam samopouzdanja, podrška uvek prija. To mi je potvrda da radim nešto dobro. Naravno, sva tehnička pitanja i što se tiče i mog izgovora i poštapalica i skretanja s teme na temu, to ću se već uhodati i obećavam da ću se popraviti vremenom, ali važno mi je da prenesem suštinu i poentu, a to ste mi dali potvrdu da ide dobrim putem. Tako da hvala svakako na feedbacku i to je to. Gledamo se dalje. Zdravo!